Video sam. Dobar dan, Marko Milić, Niš, 35 godina, 138. Dobro, Marko, samo napred. Priđi tu do sebe. Samo ja nisam mogao da čujem, a ceo grad već priča da si bila s njim. Samo ja, ma kao da ti nešto drugujem, uvek duplo dam kad ljubav zatražiš. Živi sam sve dok svake tvoje laži, al dobro mi pokaži kolika je cena. Što sam tvoj, s kim si me noćas varala, lažeš da nisi. Po celom gradu pričala da sam ti bivši, za koliko si me prodala, dobro proceni, a sad si lepo slobodna, pa me zameni. Dobro, hvala. Idemo dalje. 139.